Pa prednosti ovih masaka su zato što prvo dlake ne upadaju, dobro je zaštićen ovaj deo oko nosa, ne smetaju mi dok duže traju, štite, bolje imaju te filtere koji mogu lako da se zamene, promene, nego da na svaka 2 sata menjam sa ovim papirnim maskama koje se koriste trenutno. Tako da mnogo mi je lakše i za rad i za sve. Manje i prostora zauzimaju na licu, ne dolazi mi do očiju i tako. Definitivno se narod uplašio. To je i pad posla ima i svega. Šta je poenta? Poenta je bilo koju masku da imaš, bilo koju, ovo je za mene najbolja, samo je bitno da mušterija koja dođe vidi da si ti zaštićen, da si zaštitio i njega i sebe i to. Čak su neki prijatelji moji i naručili u firmama, videći kako je i da im je lakše za korišćenje nego da svaki dan menjaju i druge jednostavno i ne smeta ušima, ima bol od onih papirnih maski, ovo je mnogo lakše za nošenje od bilo kojih drugih. U ovom poslu filteri koji su u normalnom nekom okruženju mogu da traju i par dana, ovde moraju češće da se menjaju zbog sitnih dlačica, pudera, prašine koja se stvara i to je sve jako sitno, tako da bi bilo poželjno dnevno promeniti ili u 2 dana, zavisi od količine i posla koje kolege imaju.